Jako je bitno i se ne radi da znamo da Demokratska stranka svoje programske ciljeve koje je objavila još pre 25 godina na svojoj osnivačkoj skupštini je nešto što i danas stoji kao ciljevi Demokratske stranke i mi se njih kao takvih nismo odrekli. Dakle, izgradnja demokratskog društva, sloboda i jednakost svih građana, socijalna pravda, poštovanje ljudskih i građanskih prava kao i jačanje vladavine prava, jeste nešto što je u našim osnovnim ciljevima. Naravno, ne smemo izostaviti ni državu kako je mi vidimo, a ona je takva i mora biti uređena i zasnovana na zakonodavnoj, izvršnoj i sudskoj vlasti. Naravno, zalažemo se za to da se naravno poštuje i da postoji opozicija u ovoj državi, u parlamentu, ali da se sve vreme sloboda kritičke misli onako prilično poštuje. Dakle, mi smo za osnaživanje nezavisnih institucija i poštovanje određenih demokratskih procedura pri donošenju odluka. Naravno, sve to prati i mora da prati razvoj i podrška jednom civilnom društvu. Mislim da to nije zapažanje nas kao demokrata, to je nešto sa čim se suočavamo svi mi kao građani ove države, dakle, duboka kriza i srpske privrede i društva i same države. Dakle, u ovom trenutku je zaista preko potrebno podići jedan nivo u obrazovanju, naravno paralelno s tim i u nivou kulture, odnosno podizanje nivoa u kulturi, jačanje autoriteta, prvenstveno nauke i znanja, a i ono što je jako preko potrebno jeste da se puno obrati pažnja na zdravstvenu zaštitu. Dakle, šta vi danas zapravo imate da imamo, da kažem, nepoštovanje pluralizma i konkurencije svih političkih i ekonomskih subjekata i slučajamo se s tim da i mediji kao takvi su bukvalno pod vladavinom jedne partije i jednog čoveka. I to je krajnje nedopustivo, dakle, režimski mediji svakog dana upravo narušavaju ona osnovna demokratska načela. Dakle, društvo, država moraju podsticati i negovati jedan dijalog i argumentovanu raspravu. Kome se danas obraća Demokratska stranka svojim programom? Pa obraća se prvenstveno onoj ogromnoj armiji naših sugrađana, dakle, koji se svakodnevno bore za svoju egzistenciju i oni koji veruju da svoju sudbinu i budućnost svog potomstva zaista mogu oni svojim radom da drže i da, da kažem tako, napreduju kao pojedinci i kao one najniže društvene zajednice. Obraćamo se danas svojim programom i brojnoj inteligenciji koja je u ovom trenutku po nama zaista prilično marginalizowana. Obraćamo se naravno i mladima koji veruju da u Srbiji treba da grade svoju budućnost. Obraćamo se možda i najvećem, da kažem, broju članova ove države, to su žene, koje su i dan danas po mnogo čemu ekonomski zavisne od svojih muškaraca ili od muškaraca uopšte, izložene prilično i nasilju i povećanom riziku od siromaštva i mi ih pozivamo da se u nekoj zajedničkoj borbi izgradimo takvo društvo sa njima ili takvo gde će one zaista doživjeti svoju ravnopravnost. Obraćamo se i naravno najstarijim sugrađanima koji su određenim merama one svoje neke, da kažem, zagarantovana prava izgubili, a to su njihove penzije i time se bukvalno svakog dana suočavaju sve više sa bedom i sa poniženjem. Pričamo o ekonomiji, privredi, naravno i fiskalnoj politici, možda je najzanimljivije izdvojiti da ono za što se mi zalažemo svojim izbornim programom jeste formiranje financijske institucije koje će upravo uticati na obnovu i dalji razvoj prvenstveno malih i srednjih preduzeća, dakle jedna aktivna mera podrške takvim upravo preduzećima koje se bave IT sektorom i podrška poljoprivrednim gazdinstvima. Što se samih, da kažem, poreskih reformi tiče, ono što mislim da je jako bitno istaći da nam je u prioritetu, dakle, da se porez na osnovne životne namirnice i lekove, kao i porez na imovinu, moraju da smanje kao takvi.
isto jako bitno istaći i da našem izbornom programu smo definisali da minimalna cena rada mora biti povećana i kao što mora biti podignuta, da kažem, nivo neoporezivog dela zarade. Ono što možda niko do sada nije imao u svom programu, mi smo ovdje jasno definisali, dakle, da crkva i verske zajednice moraju plaćati porez na svoje komercijalne delatnosti, da kažem. Dakle, ne pričam o bogosluženju, pričam o onom komercijalnom servisu koje crkve i da kažem, verske zajednice imaju. Dakle, u tom nekom delu moraju oni plaćati porez kao i svaki drugi. Ako pričamo o lokalnim samoupravama, mislim da je tu preko potrebno vratiti prihode od naknade za korištenje zemljišta lokalnim samoupravama. Nažalost, ovih dana smo bili i, da kažem, svedoci gde su već najavili da će za 2017. Određeni transfer prema lokalnim samoupravama od strane države biti manji i to mislim da ipak, da kažem, tu osnovnu ćeliju države koja zove lokalna samouprava ne treba na takav način tolerisati i dovoditi u jedan tako nezgodan položaj. Što se Demokratske stranke tiče, ono što je prvo i osnovno u našem programu i što mislimo jako prioritetnim ako zapošljavanje pričamo, to jeste poseban neki program koji će biti osmišljen upravo za mlade ljude koji su završili visoku školu, da kažem, koji su završili master, magistarske studije ili su doktori nauka. Dakle, mi smatramo da država mora omogućiti da oni godinu dana rade za prosečnu zaradu u Republici, dok će samo plaćanje poreza i doprinosa ići, odnosno država će preuzeti taj deo obaveze. Poslodavci ili, da kažem, vlasnici, osnivači malih i srednjih preduzeća, u zavisnosti od svoje delatnosti, po nama bi trebalo da budu od 1 do 4 godine oslobođeni plaćanja poreza na platu. Obaveza njihova bi u tom nekom vremenskom periodu bila da isti onaj broj zaposlenih sa kojim su, da kažem, i krenuli da obavljaju tu delatnost, moraju držati taj isti broj zaposlenih sve to vreme. Treba stimulisati možda i poslodavce, naravno, koji isplaćuju više zarade zaposlenima, na način što će njima biti i manji porezi. Ono što smatramo jako bitnim, da se mora prekinuti sa politikom plaćanja investitorima za otvaranje novih radnih mesta. Mislim da je to pogrešna politika bila i unazad par godina. Zašto? Samo iz razloga što, dakle, vi date nekom određeni, ne tako mali novčani iznos da bi on bio neki investitor ovde, a on onda sutra za zaposlenog ima najmanje razumevanja i isplaćujemo minimalnu zaradu. Po nama je to nedopustivo i mislim da tu definitivno moramo prekinuti kao država sa takvom politikom. I, baš da kažem, jedan evropski princip doživotnog učenja mora biti osnova ili, da kažem, uslov daljeg tehnološkog razvoja našeg društva. Vidite, po nama aktuelna vlada vrši veliki broj aktivnosti mimo očiju javnosti i mislimo da su kompletne mere štednje koje one sprovode vrlo pogubne za naše sugrađane, za građane cele Srbije, a da kao takve nemaju neki značajan epilog vezano i za dalji razvoj naše države. Dakle, prilikom štednja, ako pričamo o javnom sektoru i popričano su puna usta svim političarima danas aktuelnim, da kažem, nosiocima odgovornih funkcija u izvršnoj vlasti naše države. Ako pričamo o štednji u javnom sektoru, mi tu moramo napraviti jasnu razliku i taj javni sektor podeliti na neka dva dela. U prvom delu su zaposleni u prosveti, zdravstvu, policiji, vojsci, u kulturi i, da kažem, oni kao takvi ne smiju da trpe na ovaj način i da budu obuhvaćeni merama štednje tako što im se skida od njihovih zarada. Mi se zalažemo za to da svakako onog trenutka kada budemo preuzeli odgovornost ili deo odgovornosti za vođenje ove države, svim tim ljudima vratimo ono što im je bespravno, da kažem, oduzeto. Sa druge strane, dakle, u javnom sektoru moramo, ajde da kažem, da napravimo tu drugu grupu kojoj pripada administracija u javnim preduzećima. Dakle, tu su i državne agencije, ali naravno i državni funkcioneri. I tu je potpuno opravdano i u redu da se vrši određena štednja. Mislimo da jednostavno te subvencije koje idu prvenstveno prema javnim preduzećima moraju da se smanjuju. Dakle,
nije svrha postojanja javnog preduzeća i ne možete da formirate javno preduzeće koje ćete non-stop subvencionisati. To je u redu u nečakim početnim godinama, ali to svake godine i godine s godinom mora da bude sve manje nešto što je trošak ili, da kažem, rashod države. Upravo s tog razloga preformirali ste javno preduzeće sa namerom da se ono kao takvo održava i tu država mora kroz vreme jednostavno da ima sve manje uticaja u tom finansijskom smislu. Pričamo o obrazovanju kao nekoj već možda četvrtoj stavci, ali svakako je obrazovanje jedno od prioriteta, ja verujem, za svaku i ozbiljnu političku partiju, a i obrazovanje je segment koji mora svakoj državi da bude na prvom mestu. Znanje jeste moć 21. veka. Ono što se meni, možda ovako da kažem, laički čini da smo mi, nažalost, kompletnu prosvetu i obrazovanje stavili u drugi plan, jer je kroz sve ovo vreme bukvalno služilo, ajde kažem, prvenstveno Ministarstvo prosvete kao nešto što je služilo, da kažem, za potkusurivanje prilikom podele nekih političkih, da kažem, funkcija i oblasti, i mislim da smo mi tu svesno pravili greške kao država u tom nekom smislu što smo takvu oblast, jako bitnu za našu zemlju, stavljali u stranu. I danas imamo probleme koje imamo i u statusu smo kome jesmo. Dakle, šta je jako bitno za naredni period, mi moramo staviti učenika i njegovo sticanje praktičnih znanja u fokusu. Ono što je možda u ovom trenutku malo alarmantno, da kažem, iz te neke građanske opcije gledajući, da vi imate jedan statistički podatak gde 25% ljudi samo misli da demokratija kao takva nema alternativu. Tačnije, negde skoro 60% ljudi misli da je princip čvrste ruke nešto što treba, da kažem, negovati. Ali, ajde da se vratimo prvenstveno na obrazovanje. Dakle, obrazovanje mora biti svakako jednako dostupno svim našim sugrađanima, da čine vezano za materijalnu situaciju i mesto stanovanja, da kažem, tih prvenstveno naših najmlađih na koje se odnosi. Za Demokratsku stranku je, da kažem, naredni period nešto gde srednjoškolsko obrazovanje mora da bude obavezno. Naravno, tu država mora da zna jasno koje su njene obaveze. Dakle, ne možete vi, ne znam, jednu petoročlanu porodicu, ili tako, koja živi možda na marginama ili kao najsocijalno ugroženija možda kao takva, i da od nje očekujete da će svo petoro dece, ako vi kao država niste stvorili preduslove za to, da idu u školu. Dakle, da li mogu ti roditelji da finansiraju i njihove, da kažem, udžbenike i garderobu i hranu koju će ta deca koristiti tamo. Ako pričamo o predškolskom obrazovanju, predškolsko obrazovanje je jako bitno isto i mislimo da tu veliki broj dece mora da učestvuje u nekom narednom periodu, dakle da se stvore svi preduslovi i za obuhvat što većeg broja dece u predškolskim ustanovama. Treba svakako napraviti jedan fond za stipendiranje najtalentovanije dece, ako ne, možda i napraviti određene inkubatore za preduzimljive i inovativne srednjoškolce i mlade učenike. I naravno, mislim da je jako bitno da određene upisne kvote po fakultetima prvenstveno moraju da budu u skladu sa potrebama tržišta rada. Dakle, ne može fakultet, ja razumem, to je vjerojatno neka ekonomska politika fakulteta da uposli i da kažem da primi 1000 studenta po godini, ako realno nema gde da ih plasira sutra na tržište kao ljude iz te oblasti kvalifikovane za te posle. Nažalost, svedoci smo da je broj socijalnih slučajeva u našoj državi iz dana u dan sve veći. Mislim da smo kao Demokratska stranka, samo ću na kratko napraviti osvrt na Knjaževac kao lokal, i mislim da smo kao Demokratska stranka upravo ovde na lokalu pokazali zaista da smo u tom smislu socijalno odgovorni. Bukvalno poslednjih par godina našim učestvovanjem, da kažem, ovde na lokalnoj vlasti kroz veliki broj usluga koje smo bukvalno osmislili i implementirali kroz ustanove koje pripadaju opštinskim, da kažem, strukturama. Što se tiče Demokratske stranke na nivou Srbije u domenu socijalne politike, prva i osnovna stvar jeste da naša obaveza će biti svakako da svim penzionerima budu vraćeni njihova stečena prava u iznosima penzija koje su bile upravo pre onog, da kažem, umanjenja. Po nama svaki učenik ove države mora, naravno ako se on prijavi za to, mora da ima od strane države obezbeđenu besplatnu užinu. Ako pričamo o višečlanim porodicama, njima moramo pružiti, jel tako, jednu održivu podršku koja će trajati, dakle ne jednokratno, pričam o jednom dugoročnom procesu. Mislimo da puna plata u toku bolovanja zbog bolesti deteta je jako presudno bitna za
za roditelja, dakle on mora sve vreme dok je dete na lečenju, a ona bolovanju da prima punu platu. Ako pričamo o roditeljima koji rade povremeno, moraju se osmisliti programi određeni i neka podrška je, da kažem, za smeštaj njihove dece u obdaništima, bez obzira što su oni povremeno radno angažovani. Naravno, ako pričamo o socijali, tu postoji mehanizmi i određenih socijalnih zadruga, kancelarije za suzbijanje siromaštva i tako dalje. Zdravstvo je isto jedan od bitnih segmenata i preduslov za obavljanje, da kažem, svih onih drugih oblasti. Šta je po nama jako bitno i gde treba onako poprično raditi, to su liste čekanja, dakle one moraju biti skraćene na način da bukvalno, ako je to potrebno, Republički fond za zdravstveno osiguranje mora nabaviti određenu neophodnu opremu, to bi verovatno u mnogome skratilo upravo te neke liste čekanja. Po nama možda bi trebalo i napraviti jedan obavezni paket zdravstvenog osiguranja na način da bukvalno, ako je to, opet kažem, u cilju skraćenja, odnosno smanjenja broja ljudi koji su na listi čekanja, da se određene usluge kao takve iz tog obaveznog paketa mogu, da kažem, završiti i izvršiti u privatnim zdravstvenim ustanovama, a da budu opet sa druge strane pokriveni od strane Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Dakle, kvalitetna primarna zdravstvena zaštita mora biti dostupna svim našim sugrađanima. Preventivni pregledi su možda nešto što bi trebalo bude jedan način vođenja računa o zdravlju naših građana. Uloga izabranog lekara mislim da mora da dobije na značaju i mora biti ojačana upravo sa jednom tendencijom i konceptom sutra u perspektivi formiranja i porodičnog lekara. I ako pogledate na zapadu, otprilike svaka porodica ima svog porodičnog lekara. I to nije sigurno slučajno. Mnogo puta, tako doktor, možda uzrok neke bolesti ili pojava određenih simptoma kod pacijenata treba da traži možda u njegovom nekom pretku, ako mu zna genetsku, da kažem, karakteristiku i poreklo, možda će lakše moći da odreaguje i da spreči širenje određene bolesti. Ono što je za nas jako bitno ako pričamo o zdravstvu, da svi parovi koji leče sterilitet moraju da do svoje 44. godine budu pomognuti od strane države, dakle, oko tih, da kažem, pokrivanja troškova kod postupka veštačke oplodnje. Mislim da smo kao demokrate, ako se opet na kratko samo vratim na opštinu Knjaževac, dokazali da smo poljoprivredu prepoznali zaista kao jednu jako bitnu granu privrede za razvoj našeg kraja. Ali ako pričamo o Srbiji, demokratskoj stranci na nivou države, mi zaista vidimo poljoprivredu kao zaista bitan segment za dalji razvoj države. Šta je tu jako bitno? Dakle, bitno je napraviti takav jedan nagradni budžet koji mora da bude minimum petogodišnji. Dakle, da svaki poljoprivrednik može dugoročno da planira neku svoju proizvodnju. Znate, vrlo je nezahvalno, da kažem, uzgajati dugogodišnje kulture, a nemati izvesnost šta će biti sledeće godine. Zašto? Zato što ta dugogodišnja kultura, ne znam da li pričamo o šljivi, kajsi i tako dalje, je nešto što ne poznaje i nije uopšte ni u obavezi da zna ko je ministar u Republičkoj vladi koji se bavi poljoprivredom ili, ne znam, predsednik opštine i tako dalje. Dakle, u tom smislu mislimo da je formiranje takvog agrarnog budžeta koji će gledati malo, da kažem, duže, odnosno biti minimum petogodišnji nivou, jako bitno za dalji razvoj poljoprivrede. Dakle, naši građani koji odluče da započnu život na selu, da registruju, da kažem, poljoprivredno gazdinstvo, odpočnu proizvodnju u skladu sa državnim agrarnom politikom, moraju biti, ajde da kažem, ponuđeni sa nekim najpovoljnijim kreditima, ali moraju da imaju konkretne poreske olakšice, pa čak možda da bukvalno imaju neke stambene podsticaje. Poslednje par godina bukvalno živimo u tom jednom, da kažemo, berlunskom trouglu između, ne znam, parova, velikog brata, farme. Kultura jeste bitan segment, dakle, ne možete ni očekivati dalji napredak jednog društva ako je zanemarilo kulturu kao takvu. Po nama mora biti doneta jedna jaka strategija razvoja kulture koja će podrazumevati i realizaciju, da kažem, nekih najosnovnih ciljeva, dakle razvijenje i ličnih i javnih sloboda, zaštitu, ne znam, kulturnog nasleđa, podsticanje savremenog stvaralaštva,
ajde kažem, stvaranje novih kulturnih vrednosti bukvalno i dostupnost kulture bukvalno svim građanima. Što se nas tiče, mora da se insistira, dakle, i ako gledamo vezano za kulturu i oko samih izbora kadrova, koji će biti prvenstveno, dakle, stručni, potkovani jakim znanjima i osposobljeni da upravo rade u toj oblasti. Dakle, tu nema mesta politici, dakle, oblast kao kakva je kultura mora biti krajnje departizowana i profesionalna, bukvalno u tom nekom kadrovskom smislu, i takva politika mora biti zastupljena ako pričamo o kulturi. Mislim da smo kao demokrate ovde, što se lokala tiče, pokazali, da kažem, predlogom koji se tiče prvenstveno našeg zavičajnog muzeja, pa i biblioteke, tako da smo uvek spremni da podržimo najstručnija lica iz te oblasti na najodgovornije funkcije. Nažalost, ajde kažem, nažalost, mediji u Srbiji ne vrše onu svoju moguće kompletnu i pravu funkciju. Dakle, moram samo na kratko da povežem možda medije i malo pre kad smo pričali o obrazovanju. Mediji, ono što je neka moja impresija, ne znam, iz detinjstva, ako pričamo o televiziji kao jednom najjačem mediju, u to neko vreme je obilovala školskim programom koji ste vi mogli bukvalno celo prepodne da pratite i koji zaista je imao neke edukativne emisije preko potrebne za mladog čoveka tada. Danas mediji imaju kompletno jednu drugu ulogu i nažalost su poprično zloupotrebljeni od strane samo jednog čoveka i jedne partije. Šta je zapravo glavna uloga? Pa mediji mora da bude slobodan, necenzurisan i da izveštava zaista građane krajnje objektivno. Mislim da je tu sam novinar kao zanimanje degradiran u celom tom procesu i novinarstvo mora biti zaštićeno od svake vrste pritiska po nama. Dakle, jačanje i razvijenje mehanizama za zaštitu novinara prvenstveno, onda ćete već lako, jer tako, i moći da kažete da su mediji u tom nekom smislu nezavisni i objektivni kod svog izveštavanja. Što se tiče javnog servisa, da kažem tako, on mora biti finansijski i uređivački nezavistan. Ali, da kažem, ta neka određena regularna tela koja postoji, nezavisne institucije za zaštitu konkurencije, moraju da vode računa danas, ako pričamo sve više o tome, da mediji moraju da budu privatizovani, ali da se ne dogodi to da se pojavi pa prekomerna koncentracija određenih privatnih medija, odnosno medija u privatnom vlasništvu. U tom smislu mislim da takva neka konkurencija neće značiti ono da smo uspjeli u celom procesu. Dakle, mora se imati i taj neki mehanizam da se kontrolišu, dakle, da se ne dođe do toga i ne dovede do toga država da ima prekomerni broj i prekomernu koncentraciju medija po svaku cenu. Razvoj sporta mora biti prioritet i to jeste najefikasniji način, da kažemo, za održavanje dobrog zdravlja nacije. Šta je jako bitno kada pričamo o sportu? Jako je bitno da pravimo razliku između školskog, rekreativnog, da kažem, i amaterskog, i odnosno profesionalnog sporta sa neke druge strane. Po nama je jako bitno možda da privredna društva probamo da stimulišemo kroz neke poreske olakšice sa ona privredna društva koja pomažu, da kažem, razvoju školskog i amaterskog sporta prvenstveno. Tu mislim, bukvalno, ne znam, njihova pomoć bi se mogla da ugleda u izgradnji, ne znam, sala, opremanje školskih, bukvalno tih sala sa spravama, rekvizitima, i mislim da je to nešto što je u prioritetu gde mogu i privredna društva, da kažem, kroz svoje olakšice da pomažu i lokalnim zajednicama, pa na kraju i sportskim društvima. Sa druge strane, ono što možda upada prilično u oko kad je vezano za sport, to je veliki broj nasilnika na sportskim terenima, dakle tu mora jasno država stane u borbu kompletnu, dakle protiv tog nasilja na sportskim priredbama. Nasilnicima svakako nije mjesto na sportskim događajima, a mi smo, kako ste i vi kazali, je tako sportska nacija i uvek ćemo poštovati taj neki fair play i treba da se slika u svetu i dalje, što se nas tiče kao nacije, prikazuje nam najboljem sjaju, a to je da smo sportisti pre svega. Ako pričamo o državnoj politici, naravno da su i spoljni poslovi jako bitni, naravno da je bitna i odbrana kao takva, ali ako pričamo o državi, vrlo ozbiljnoj državi, ona mora prvenstveno da se ozbiljno pozabavi svojim unutrašnjim poslovima. Dakle,
Po nama je obezbeđenje pune civilne kontrole nad radom policije jako važno i presudno bitno. U tom nekom smislu i puna autonomija mora da postoji u radu sektora unutrašnje kontrole za eventualno slučajeve gde se možda od strane upravo određenih policajaca zloupotrebljava položaj na neki, da kažem, skroz neprimeren i zakonom definisan način. Sa druge strane, mišljenja smo da broj pripadnika uniformisane i kriminalističke policije mora biti veći i oni moraju biti, da kažem, i materijalno opremljeni po svim standardima Evropske unije. Ono što sam nezvanično čuo pre par dana jeste da Ministarstvo unutrašnjih poslova planira da otpusti bukvalno 1000 policajaca pod izgovorom da su njih 1000 povezani na ovaj ili onaj način sa određenim kriminalnim grupama. Senku i zaista dobru nameru u tom smislu baca to što su oni već po policijskim upravama poslali kvote o broju zaposlenih koje treba otpustiti. Dakle, ne pričamo uopšte očigledno o spremnosti države da se bori sa organizovanim kriminalom i zloupotrebom policajaca u tom smislu, neko, dakle, pričamo o jednoj nakaradnoj politici gde će 1000 policajaca koji sigurno izdržavaju sami svoje porodice, jel tako, ostati bez posla, što je po nama krajnje nedopustivo. Ako uzmete u obzir i pogledate na koji način država, odnosno određeni pojedinci iz vrha vlasti zloupotrebljavaju uniformisana lica, mislim da smo svedoci bili pre nekih otprilike nedelju dana, možda na koji način, počevši od premijera, pa njegovog ministra policije, jel tako, zloupotreba uniformisanih lica se vrši, pa ja ne znam, verovatno na onim snimcima koje imamo prilike da vidimo kada određene militantne ili ekstremne neke grupe se snimaju, što jedan stoji ispred, drži konferenciju za štampu, a iza njega stoje svi oni njegovi, da kažem, ekstremni pratioci. Tako da mislimo da se policija u ovom trenutku bukvalno degradira na najgori mogući način.